Pozdrav dragi moji, evo nas i dalje na kanalu Slađeni recepti. Nastavljamo sa slavskim kolačima. Šta nam je potrebno? Prvo ćemo u sud da stavimo decilitar vode. Zatim dodajemo 250 g šećera. Sve ćemo to lepo da mešamo, da nam se šećer istopi. Zatim dodajemo margarin, 150 g margarina. Mešamo i dalje. Kad nam se margarin istopi, dodajemo mleveni keks. Potrebno nam je 200 g mlevenog keksa. Sve ćemo to lepo da mješamo, da masu lepo sjedinimo, a zatim dodajemo 100 g lešnika, mlevenih i prepečenih. I kad nam se masa sjedinila, evo ovako kako treba da izgleda, sipat ćemo u pleh, razliti lepo masu. I ostaviti da se ohladi. Dok nam se masa hladi, mi ćemo da istopimo čokoladu. 4 kašike ulja i 200 g čokolade nam treba. Kad nam se čokolada lepo istopila i sjedinila sa uljem, prelićemo preko znači kore koju smo razlili u pleh. I ostavit ćemo da se hladi. Kad se bude čokolada dobro stegla, kreće drugi deo kolača. Znači još jedan deo fila. Izručujemo preko kore i ide na hlađenje. E sad drugi deo, šta nam treba? Znači, stavit ćemo vodu, decilitar vode, zatim dodajemo 250 g šećera i sve ćemo to lepo da mešamo, da se šećer istopi. A zatim dodajemo margarin, 150 g margarina, dalje mešamo. Da se margarin sjedini sa vodom i da se istopi. A zatim dodajemo mleko u prahu. Potrebno nam je 100 g mleka u prahu. Mešamo brzo, da nema grudvica. Dodajemo i keks, 200 g keksa. I dodajemo 120 g mlevenog kikirike. Kikiriki smo ispekli i samleli. I sve i dalje mešamo. Indukcionu isključujemo, mešanje nastavljamo i evo kako izgleda na kraju. Znači to je to, ide preko, malo ćemo da prohladimo, a zatim ide preko čokolade. Znači sve ćemo lepo da izravnjamo i ide na hlađenje. Naša bajadera je gotova, ide na hlađenje. E sad ćemo malo, na malo ulja da istopimo belu čokoladu. Znači 2 kašike ulja, 100 g bele čokolade i kad nam se masa, to jest čokolade istopila, prelit ćemo preko bajadere. Lepo ćemo da poravnamo. Meni je ispala malo visočija. Vi možete slobodno da koristite malo
veći kalupa koji imate. A da i ovako, bila je prelepa i veoma se brzo pojela. I to je to. Ide na hlađenje, sutradan sečemo na željene štanglice i zajedno sa ostalim kolačima sledi posluženje. Prijatno i svako dobro vam želim.